Stari zeleni gradski pijac izgleda da broji posljednje dane. Sve je manje prodavaca, kupaca, dobavljača. Za tezgama su ostali samo oni najuporniji, najhrabriji, najzdraviji, jer nije baš sve jedno kada vas nemilice šibaju zimski mrazivi i letnje žege, kada vam veje ili lije za vrat. Ali ima još onih čiji ekonomski i porodični opstanak od pijace zavisi. I tu su. Gunđaju, trpe, čudu se nadaju. A gradski oci, koliko znamo, razmišljaju šta sa pijacom. Da li je tu uopšte zadržati ili prostor za neke druge namene preurediti? Šta kažu oni koji decenijama od pijace žive i kako je oni u budućnosti vide? Ova pijaca je dovedena na rub propasti, znači više nema kude. Tezge su propale, sve je propalo, bukvalno sve je propalo. Higijena nije na zavodnom nivou, što kazali, zavidnom nivou. Drugo, ovu pijacu bi trebalo renovirati, ne treba je premeštati, jer ovu pijacu bi trebalo proglasiti kao kulturno-istorijski spomenik grada Valjeva. Jer ona se nalazi na najlepšem dijelu grada Valjeva, da je faktički pristupna bukvalno svim potrošačima, i kupcima i prodavcima. Drugo, treba samo podsjetiti se ko je išao u Grčkoj, kako je u Solunu lepa pijaca, solunska pijaca u centru grada. Tako isto i ova pijaca. Ali ovdje treba dobar domaćin, znači česti čovjek koji bi faktički doveo u red ovu pijacu, da ova pijaca živi novim duhom. Eto. Mislite da bi se kupci vratili, očigledno da ih je sve manje? Sve je manje, jer sve je, što kazali, snimte teske. Ova pijaca me podsjeća na Kandahar. I u Kandaharu je bolja pijaca nego pijaca u Valjevu. Šta kažu ljudi kad im se požalite ovima, vi ipak plaćate ovdje uslugu i zakup? Šta kažu, njih ne interesuje ništa. Oni bukvalno seku granu na kojoj sede. Evo koliko imate zakupaca, običnim danom nemate više od 10 ljudi. To je samota za jednu veliku gradsku pijacu, ko što je Valjevo. Mislite li da bi možda pokrivanje pijaca donalo nešto? Donalo bi mnogo kad bi bila pijaca zatvorena, ali to lepo da, što kazali, pametni ljudi da sednu, a ne glupani tupani, kao što su isto ovu pijacu uništili 2000 i neke godine kad su vršili licitaciju. Prvo su opljačkali narod. Ja sam dao bukvalno dvije krave su mi otišle za licitaciju, samo tezgi. Ne zaboravite, tu treba da radi struka i pamet, a ne glupani tupani, samo da pokupe narodu pare. E, to je to. Pijaca će se zatvoriti sama sebe, ne treba niško da dođe, da kaže, kase, zezalice razne, znači sam narod ne ulazi u pijacu. Danas bogojavljenje, ulica puna. U pijacu 50 ljudi za cijel dan. Zašto? Pa ko će da uđe u ovakav pijac? A ko? Gledaj, moram ti pokažem. Pogledaj ovo. Ja ovo, kad pada kiša, 15 do 20 puta dnevno čistim vodu odavde. Niko ne može da mi priđe tezgi. I ko će uđe tu? Ko će uđe na pijac, čovječe? Kapit. Pogledaj ovo. Slomila se grana, dvojica kolega, da duše nije jedan. Zamo nisu izobarali svu robu kad počeli da beže. Znaš kako je to puklo, brate, na ovom prvom snegu, sačuvaj, gospode Bože. I šta sad? I ko će ti dođe ovdje na ovakvom kijametu? Niko, brate. Pa ja prvi ne bi ušao. Radim ovdje, ali ja ne bi meni puškom natrao niko. Pijacu treba pokriti, ali šta onda? Kako je oživjeti? To je malo teško pitanje. Mislim da treba smanjiti. Jer ovdje previše ima praznog prostora. Previše praznog prostora ima, ja nemam pojma. Mislim da je ovdje u nekoj, kako je bilo, 228 tezgi, čini mi se je bilo. Možda grešim sad, neka to bude tako. A mislim da sad više od 100 nema zauzetih, to je sigurno. Ubili su nas i marketi, to je malo više, to je jedna stvar, a druga stvar je ovo, brate, ovo, vidiš kako, pa kad sam ti došao, brate, treba si doći posle snega, da vidiš kako je bilo ovdje. Znači, sami čistimo, sami sve radimo, sami pospamo s ovo. Evo, imamo
sada situaciju da u principu bi moglo da se nađe neko rešenje ili da pijaca ne bude ovde. Šta mislite? Pa ako se da da je pijac izbesti, pijac neće postojati u Valju. Koliko je ovde? 150 godina? Ne znam da li baš 150 je mi gali. Gledao sam ja emisiju tvoju sa Radovicom Vrstić. Ja bih volio da bude ono kako je on rekao. Mada pesimista sam apsolutan. Apsolutan pesimista, mislim da tu nema šansi da... Ne treba ovde malo para, nije ovo ni malo para da se uradi, nije ovo mali pijac. Nije ovo mali prostor, vidite koliko ima, to je to brži. Strašno. Ova pijaca postoji kao institucija 800 godina. Vi ako pokvarite tu instituciju koja je u centru grada, koja je oživela i svi putevi su išli prema njoj i od nje, shvatate, ja sam čuo sada da će se praviti to nešto modernije, da bi se nešto napravilo kao da se sklanjaju tezge, ovo to neće uspeti, tu budete sigurni, zato što ovde seljaka nema da donesu robu i da se vrate na selo, nego ljudi koji švercuju robu i oni tu robu koju ne prodaju moraju ostaviti negde. Ako ga natane to, vi ćete uništiti pijacu. Ako bismo pravili modernu pijacu, mi trebali se ogledati na evropske pijace koje postoje ili nešto slično, kao što je sad pijaca na Divči bare napravljena sa zatvorenim tezgama, gde bi ja mogao danas da prodajem šta prodam, a kad ne prodajem, znači dođemo i sutra nastavljamo prodaj, a ne da sad sklanjamo tezge i da nosi robu kući ili niko od nas nema magacine, da nekad ne moram ja da se upoređujem, ali sa ljudima koje tu gleda. Napravimo pijacu da bude svetska, da bude evropska, ali ako kažemo da će imati 100 tezgi ili 200 tezgi, onda da znamo. Ne možete vi ovdje imati 15 lokala, 14 u kafane. Znači, napravimo da svaki lokal je jedan za meso, drugi za ribu, treći za pečurke, treći četvrti za voće povrće. Skladite, tako ljudi osmišljavaju svetske pijace. A ne ovako dođe 200 tezgi, 200 tezgi, prodaje kupus i paradajz. Skladite? Ipak, vi ste da pijaca ovde ostane, ali da izgleda potpuno drugačije. A šta mislite o tome kako sad izgleda? Sad izgleda jadno i bedno. Ja mislim da kakvi Novi Pazar, evo ja sam imao slike u Albaniji, nećete verovati, ova pijaca je na Balkanu možda najprljavija i najgora. Zato što ni slabo se čisti, slabo se tu kučića, mačića, da ne kažem prosjaka i ljudi, svi van margina koji dolaze tu im je stecište, leti se i spava po tezgama. Užas jedan. I ja mislim, ne znam kako ovaj grad uopšte gleda. Mislim da gradonačnik ili bilo ko nikad nije ni prošao pijacom da bi video. Zato.